najveći utisak na ovoj sednici jeste i sama sednica, gde su odbornici i opozicije pokušavali da nađu greške u predlozima odluka i amandmanima koje imamo. Međutim, sa odlukom o klasifikaciji, kao i po kretanju izrade lokalnog akcijnog plana, nisu nikako mogli, jednostavno su bili razoružani i pohvalili su naše odluke i glasali za iste. Što se tiče poslovnika, moram da kažem još jednu stvar. Ceo tok izrade poslovnika još od sednice koja je održana 3.4.2024. mi smo dobili rok od 40 dana. Imenovana je komisija, ja sam koordinisao tom komisijom i shodno zastupljenosti odbornika, tako smo odredili i članove. Moram da kažem i to, da na prvoj sednici nije bilo članova političke grupacije Pirot protiv nasilja. Onda su se volšebno trgli i rekli su, ne, mi hoćemo da učestvujemo u radu, gde smo mi njima dali celokupnu dokumentaciju, ono što je predložila stalna konferencija gradova i opština i resorno ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave. To je postupak inače koji smo mi bili dužni da izradimo još usvajanjem zakona o izmenama i dopuna zakona o lokalnoj samoupravi iz 2018. kao i zakona o lokalnim izborima iz 2022. godine. Ja zaista smatram da je potrebno da skupštinska govornica, citirat ću i njih, bude oaza demokratije i da treba da imamo jedan politički dijalog koji je dostojan ovog najvišeg doma u našoj lokalnoj samoupravi. Međutim, moram da naglasim i to da je amandman političke organizacije Srbija ne sme da stane, odnosno Srpske napredne stranke, bio zapravo konstruktivan amandman gde je bio predlog da se izbaci određena rečenica koja je zakonom formulisana. Tako da, jednostavno, ne opterećujemo ovaj dokument zakonskim propisima, a u hijerarhiji pravnih akata zakon je naravno viši od poslovnika jedne lokalne samouprave i to je bilo praktično rešenje. Drugi predlog koji je bio u amandmanu jeste da šefovi odborničkih grupa imaju prednost u odnosu na ostale odbornike, uz poštovanje svih odbornika, jednostavno smatramo da odbornička grupa preko svog šefa one najosnovnije i najvažnije stvari treba da iznese, a kasnije svako od odbornika ima pravo da dva puta izađe za govornicu i kaže ono što misli. Ja mislim da je to demokratska tekovina i da ćemo mi ovim poslovnikom stvoriti uslove da ovaj visoki dom našeg grada funkcioniše na demokratski, transparentan, ali pre svega efikasan način. Nismo mi ovde baš da trošimo vreme građana i novac građana, već da donosimo efikasne odluke u korist tih građana. Sa druge strane, ja sam o gasifikaciji pričao puno pre neki dan, ponavljam da je to istorijska odluka, ovo je tek početak jednog veoma dugog i teškog puta. Video sam komentar malo pre iz opozicije, imaćete vi problema sa gasifikacijom, imamo mi problema sa svim. Sa svakim projektom, nijedna projektna ideja se ne rodi i projekat se ne realizuje bez problema, ali mi ćemo ovo privesti kraju i bukvalno revolucionarnu stvar za naš grad ostvariti i gasifikovati i primarno i sekundarno naš grad.